Dakle, vi prodajete ovog psa? Ja prodajem. A ima li on pedigre? A možda ima. Šta si rekao, šta ima? Vi ne znate šta je pedigre. To vam je, kako da vam kažem, genealoško stablo. A to? Ma ne brini, zemlja čeka digne nogu. O, njemu je svejedno koje je stablo.